Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Danas je koji? 30... Drugi dan, treći dan vašara. Treći dan vašara. Upravo se vraćate sa kolegijuma. A ja sam birao ovde mesto gde je najbolje da napravim ovaj razgovor i bilo gde da smo stali ne bi pogrešio. S obzirom da želim da se vidi pozadina ovog predivnog parka. Želim da zaokružimo priču u onom smislu da je Pirot zaista dobio jedno predivno mesto, da evo sad gledam bake, deke, unuci, tamo ljudi sede, da je ovde uloženo mnogo truda, mnogo volje, mnogo znanja, rekao bih, ali i mnogo kubika zemlje i da ne nabrajam čega sve. Da, i na kraju 20 miliona, što ili na početku. Da, tako je, nije mnogo, ali nije ni malo. Znam, ajde da se prisetimo tih priča da je to trebalo sve da košta negde oko 67-70 miliona, dakle, velike uštede su to napravili upravo iz toga što ste rekli, naše grada, truda, energije, naše mehanizacije, što je svakako dobro. Mi smo park završili davno, ono, već ima sigurno meseci nešto dana kad smo, da kažem, predali građanima na korišćenje, evo vidi se da se to koristi. Kantice su pune, znači bude tu dosta ljudi, već su neke malo i pokvarene, malo demontirane, ali dobro, to ćemo popravljati i eto, zamoliti opet da poštujemo ovo, jer je stvarno uložen veliki trud. Tim pre što će se, najverovatnije, bar su sve naznake, do godine raditi i ova kula i onda će ovaj celi prostor biti onako prelep za diku. Evo sada idemo sa kolegijom, evo sada će kanadski ambasador da bude na primu kod gradonačelnika, verovatno će i oni ljudi to videti i mi na kraju nešto tim ljudima moramo da pokažemo, ovo stvarno jeste za diku i za pokazivanje gostima. Tako da, eto, jedan hrabar potez, da kažem, se završio se uspešno, lepo je, evo smo sad u jednoj finoj hladovini, juče smo bili na vašaru, videli ste onu vrućinu, evo ovde je hladovina, lepo. Za sad to funkcioniše, eto, trava je. Istorijska stvar je kanal. Evo ovde, lepo, da, evo kanal sad smo gledali, verovatno ćemo ovih dana da opet izvršimo to ispiranje. Vidjet ćemo, i o tome smo pričali, leto, u svim onim poslovima nekako i nismo stigli, priznam da eventualno dovedemo još neku vodu sa ovog izvorišta, da to bude malo protočnije, da bude bistrija voda, ovo je direktno iz Kosturske reke, pa ona ima takvu boju kakvu ima, nosi puno mulja, tinje, tako da ćemo i na tome raditi, ali eto, jedan za drugim poslom idemo, pa nas to malo i odvuče u stranu, ali nismo zaboravili. Ja bih rekao, s obzirom da je mnogo posla bilo ovde, ne znam da li u glavi imate podatke koliko toga postavljeno, koliko zasađeno, koliko, ali rekao bih da je to urađeno svojski, da su to radili vaši radnici, da ste vi bili svakodnevno ovde i da Pirot skoro nije video da se na ovakav način nešto ovako lepo tako brzo uradi. Jeste... Nema skromnosti ovde, ovo su činjenice. Potpuno je promenjen izgled, promenjena geografija ovog trena, svo zemljište je uklonjeno, rekli smo da se radi o 25.000 metara kvadratnih, pa vi sad to samo malo izmnožite sa nekih 10 centimetara, ali nije bilo 10, bilo je negde i pola metra, negde se skidalo, svuda se dovozilo, menjalo se zemljište, puno kamiona, dakle to su hiljade i hiljade, da sad opet idem u te brojke, 1500 tona smo izvukli iz kanala, one tinje, negde sada već možda oko 3000 metara kvadratnih sve ovo ima ovih staza pod pločama, kockom, pod behatonom, mnogo klupa, korpi za smeće, svetiljki, koliko već klupa, kantica, puno svetiljki, sve je to trebalo podzemno kablirati, dakle do svake sijelice koju vidimo da uveče svetlije mora da dođe kabal, tu je sva ta podzemna instalacija, vodovod, hidranska mreža, kanalizacija, dakle, stvarno je bilo dosta posla na kraju. Eto, to se završilo i ne treba se više to vraćati, osim da podsjetimo da je bilo teško da bismo to lakše i bolje čuvali, dakle,
treba da nam to uvek odzvanja nekako, da je tu uloženo dosta i para i truda i da iz tog razloga sve ovo čuvamo, pored toga što je prelepo. Dakle, e sad, Piroćancima je ovo dato na dar, da tako kažem, ali ovo treba čuvati. Treba čuvamo mi, a sa druge strane vaši radnici su skoro svakodnevno ovde. To je sad sledeća faza. Da, da, tako je. Ovo je, sad da kažem, ogromna površina i tu svakog dana mora da bude jedan ili dva radnika, zavisno da li ima i zalivanja ili košenja ili je samo očišćenje svih ovih kantica, svog ovog smeća što se u toku noći napravi. Dakle, dobili smo još jednu veliku obavezu. Jedan do dva radnika su svakodnevno ovde na parku i mora tako da bi ovo ostalo lepo. Naša obaveza svakako. Moram da prenesem utiske Piroćanaca, mnogi su negodovali zašto sečete drveće, gde su ovi spomenici, evo ih i tako dalje i tako dalje. Da budemo neskromni, sve ovo je vezano za vaše ime i za ime vaših saradnika koji su, ja bih rekao, dane provodili ovde. Pa jeste, ali evo vidite sada da je skoro svuda hladovina, dakle da je previše stabala uklonjeno, ne bi bilo ove hladovine. Dakle, sve se to radilo u saradnji sa strukom, sve su to govorili ljudi koji su stručni za određene poslove. Dakle, elektriku su radili ljudi iz te struke, seču stabala, odnosno pregled stabala i plan orezivanja i uklanjanja, takođe su radili ljudi koji su iz te struke. Po projektu sve. Tako je, sve je to bilo po projektu, tako da se ovde ništa nije uradilo posebno, što smo bili pod specijalnim nadzorom i Zavoda za zaštitu spomenika, dakle mi bez njih nismo smeli ništa, tako da su mnogi u ovome učestvovali i ja mislim da nemamo ni jedan promašaj. Dakle, ovo je ispalo baš onako po projektu kako treba. Sve će dobiti još dodatno na lepoti kada zaživi i kula, valjda ja to kažem, radit će se verovatno naredne godine, tu će o 130 nekih reflektora da obasjava tu prelepu kulu, ona će staviti u funkciju, koristit će se na razne načine i eto, namera je bila da se to uradi, da bude lepo, da ga koristimo mi i da bude turistička atrakcija, što već i jeste, ali u trenutku kad se sve završi, to će stvarno biti atrakcija. Već su dolazile ekskurzije, dolaze ekskurzije da obiđu ovaj. Imamo i tu sreću. Komši iz Bugarske, nema subote, nema petka kad nisu ovde. Imamo i sreću da se u vreme kada smo ovo radili, da je naša kula, naše kale proglašena, odnosno svrstana u 7 najlepših u Srbiji, tako da i to doprinelo na toj turističkoj atrakciji. Odlično je. Mi do godine, ajde da to ne zaboravimo, nastavljamo onu stazu pored reke Bistrice i popločavanje one širine, ajde da ne kažemo trga oko one česmi, taj prostor, i time mi završavamo ovaj potez, dakle moći će sve da se kruži oko kule. Verovatno će naredne godine kulu raditi neko drugi, ipak je to deo struke i to je to. Još dva detalje imam, samo čitamo svakodnevno, po gradovima ima brojnih problema i što se tiče snabdevanja, i što se tiče grejanja, i što se tiče uređenja ulice i tako dalje. Vi se upravo vraćate sa kolegijuma koji imate svakog utorka. Pirot je po mnogo čemu iskočio i ja bih rekao po mnogo čemu smo u prva tri grada. Ja ne znam koliko ovakvih parkova ima u Srbiji. Pa dobro, ovo je prelep park. Dakle, prvo je mali broj takvih kula, evo kažemo, mi smo u 7, verovatno ih ima 30-ak, ali ne tog tipa, te veličine i te lepote, ljudima je blizu bar Niš, Bela Palanka, ajde, Bela Palanka je mala, ali blizu je Niš, pa i Niš nema ništa lepše od nas, a čak mislim da su im parkovi manje sređeni. Vi kod nas u ovim parkovima koje mi održavamo, koji su zadati kroz program, nemate nigde žutu travu, sve je to onako kako treba i mi smatramo da tako i treba raditi, to je naša obaveza. Ako kažemo opet da mi nemamo, ali stvarno, nikakvih problema bez tako lažne skromnosti i svega ostalog, nikakvih problema u radu, osim što imamo manjak radne snage. Dakle, svude je višak radne snage i problema u finansijama, u isplaćivanju plata, u svemu ostalom. Mi ni jedan od tih problema nemamo, osim što, nažalost, imamo manjak radne snage, ali će se valjda i to rešiti od nove godine. I na kraju, inspirisan ovom atmosferom u kojoj jesam, kao rođeni Piroćanac, reći ono što se zna, to je da su parkovi i česme duša grada.
vi ste nam poklonili, da tako kažem, dušu i Piroćanci ovde zaista dolaze da uživaju. Pa jeste, to je bila namera da, da ljudi dođu i da ovde uživaju. Ja, mi smo razgovarali, stalno su bili prisutni ljudi koji su ovde, bukvalno komšije u, da, u ovom delu grada, i oni su stvarno bili oduševljeni i čak su govorili da smo im podigli vrednost objekata, da ovo sad izgleda drugačije, kad, ranije kad ste išli ovom ulicom kao da idete na neku periferiju, ovo sad deluje prelepo, ovo je stvarno bukvalno centar grada prelep. I mi ćemo i narednih godina svakako raditi parkove kao što i radimo, ali sad pominjamo ovo zato što je najveće, što je prelepo, što je bila najveća investicija. Inače, mi svake godine... I što godine, je nekad bilo ruglo. Tako, i što je bilo ruglo, mi svake godine po nešto dodamo, a upravo, eto, iz te namere da ljudi u vrelim danima, u slobodnom vremenu imaju gde da, da, da prošetuju. Da, može neko da, da nas voli, može neko da nas komentariše pa, na različite načine. Manje bitni, važno je da se voli ovo i ova lepota. Tako. To je, ono što radimo je da, najvažnije što ostaje iza nas. Tako je, mi smo sad na kolegima pričali koliko će se tek ulica raditi. Dakle, građevinska sezona je tek u jeku, nije ovo kraj, radit će se to negdje do novembra. Direkcija je predstavila danas puno, puno otvorenih ponuda, izabranih izvođača i projekata koji će se tek raditi. Dakle, puno ulica će tek da se sređuje, tek će se raditi u narednih. O tome ćemo sa njima, gospodine Toliću, vama, vašim saradnicima i brojnim ovim radnicima koji su ovde radili, svaka čast i hvala za dušu koju ste nam poklonili. Dakle, ja im se zahvaljujem. Stvarno su izvukli veliki teret. Tim pre što kažem, eto, bilo ih je malo i hvala svim onima koji su nas podržali da istrajemo u ovom projektu i onima koji su imali strpljenja da sačekaju da, da vide kako će ovo izgledati, jer je trebalo imati tog strpljenja. U početku su neki malo bili brži od, od, od zvuka, da ne kažem od pameti, pa je to ispalo loše. Sve što je lepo treba čekati i dočekati. Hvala vam lepo. Tako.